Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji nastavljamo sa rešavanjem eksponencijalnih jednačina. Ovde u prvom primeru imamo neku osnovu koja je na neki stepen sa korenom, pa je sve to opet na neki stepen. Dakle, pre nego što bismo krenuli da radimo ove zadatke, potrebno je ovo da uzmemo i dosta da istransformišemo. Za početak ovu dvojku ovde mogu napišem kao 2 na prvi puta, a ovo ovde je kao da imam a na neki stepen m, pa sve to je na neki stepen n. Kako se to rešava? Pa to se rešava tako što pomnožimo to m i n, dakle to će biti a na m puta n. Mi možemo da smatramo da je ovo ovde kao m u toj formuli, a ovaj ovde je razlomak da je n. I znači to će biti 2n, pa se množi to koren iz x plus 3, se množi s ovim 1 kroz 2 koren iz x i praktično dobijemo da je to koren iz x plus 3 kroz 2 koren iz x minus. Ovde imamo 4 na kvadrat, 4 na kvadrat će nam biti 16, pa imamo koren iz x minus 1 koren. Znači kad imamo, na primjer, lupam peti koren iz nečega, recimo peti koren iz a, mi to možemo napišemo kao a na jednu petinu. S obzirom da ovde imamo koren iz x minus 1 takav koren, znači to pišemo kao 1 kroz koren iz x minus 1 i to treba da bude jednako nuli. E sad želimo sve da dovedemo na osnovu 2, ovde više manje imamo dvojku, ali ovo ćemo da prebacimo na osnovu 2. Ovde imamo 2 na prvi puta 2 na ovaj razlomak, pa to kad spojimo dobit ćemo da je to 2 na 1 plus taj razlomak, dakle koren iz x plus 3 kroz 2 koren iz x minus ovo 16 napišemo kao 2 na četvrti. Dakle, to će biti 2 na 4 kroz koren iz x minus 1 da je jednako nuli. Ovde nađemo zajednički, tako što proširujemo ovu jedinicu koju ću ja napišem kao 1 kroz 1 sa 2 koren iz x. Dakle, imat ćemo 2 kroz gore 2 koren iz x, dole 2 koren iz x i sabiramo sa koren iz x plus 3 kroz 2 koren iz x, a mogu ovo recimo da prebacim sa desne strane, onda će se izgubiti minus, postaće plus, dakle to će biti 2 na 4 kroz koren iz x minus 1, odnosno to će dalje biti 2, ovde imamo 2 koren iz x plus koren iz x i plus 3, a dole imamo 2 koren iz x i to treba bude jednako 2 na 4 kroz koren iz x minus 1. Sad kad imamo iste osnove, možemo ovako da ih poništimo, a gore imamo 2 koren iz x i koren iz x, to će biti 3 koren iz x, imamo ovako plus 3 kroz 2 koren iz x, treba bude jednako 4 kroz koren iz x minus 1. Sad ovo može da se uradi na više načina, možemo recimo ovo unakrsno da izmnožimo i imat ćemo da je to 3 koren iz x plus 3 množimo sa koren iz x minus 1, treba bude jednako 4 puta 2 koren iz x. Množimo ovo, 3 koren iz x puta koren iz x, to je 3x, 3 koren iz x puta 1, to je minus 3 koren iz x, onda množimo trojku sa korenom iz x, bit će 3 koren iz x i množimo 3 sa minus 1, to je minus 3, treba bude jednako 4 puta 2, 8 koren iz x. Ovde možemo poništimo ovaj 3 koren iz x i minus 3 koren iz x, ostaće nam 3x minus 3 da je jednako 8 koren iz x. Pa sve možemo prebacimo sa jedne strane, imat ćemo 3x minus 8 koren iz x minus 3 da je jednako nuli. Pa možemo da uvedemo neku smenu, recimo možemo da uvedemo smenu da je koren iz x jednako nekom slovu t, drugim rečima x će biti jednako t na kvadrat. I sad to nastavimo da rešavamo recimo ovde, dakle imat ćemo kad uvedemo smenu 3t na kvadrat, pošto ovo x ćemo da menjamo sa t na kvadrat, dakle 3t na kvadrat minus 8 koren iz x, to je 8t i minus 3 da je jednako nuli. T1, 2 je jednako 8 plus minus koren iz 8 na kvadrat je 64, minus 4 puta a puta c, to će biti minus 4 puta 3, to je minus 12, i puta minus 3, to je plus 36, kroz 2a, to je 2 puta 3, odnosno 6. T1, 2 će biti jednako 8 plus minus koren iz 64 plus 36, to je koren iz 100, odnosno 10, pa kroz 6. T1 će biti jednako, na primjer, 8 plus 10, to je 18, pa kroz 6, to je 3, a drugo rešenje će biti
8 minus 10 to je minus 2, pa kroz 3 dakle imat ćemo minus 2 trećine, minus 2 kroz 6, pa to skratimo sa 2 i dobit ćemo da je t2 jednako minus 1 trećina. I sad vratimo smenu, nama je smena bila koren iz x jednako t, drugim rečima koren iz x će biti jednako 3, kvadriramo i koren iz x na kvad biće jednako 3 na kvadrat, odnosno x će biti jednako 9, to je prvo rešenje. Da vidimo da li imamo drugo i ako imamo koje to je rešenje. Imamo da je koren iz x jednako t je bila smena, koren iz x jednako umjesto t pišemo minus 1 trećinu. Ne možemo da izvadimo neki koren, a da dobijemo negativno rešenje, dakle ovdje nema rešenja. Da kažemo nije rešenje i ostaje nam da je jedino rešenje ove naše jednačine x jednako 9. Nastavljamo dalje sa zadacima, pre nego što uradimo ovaj zadatak potrebno je malo da ga istransformišemo, imamo ovdje 0,125. To možemo da istransformišemo i da napišemo da je to 125 kroz 1000 puta, ovdje imamo 4 na 2x minus 3, da je jednako, želimo da izgubimo ovaj minus ovdje, izgubit ćemo ga tako što ćemo ovo da opranemo, napisat ćemo kao 8 kroz koren iz 2, pa sve to na x. Očigledno da ovdje želimo sve da dovedemo na osnovu 2. Ovdje imamo 125 kroz 1000, možemo to da skratimo sa 125 i gore i dole. 125 kad podelim sa 125 ostaće 1, 1000 kad podelim sa 125 ostaće 8. Dakle, tu ću imati jednu osminu puta ovu četvorku mogu da prebacim na osnovu 2 tako što ću napisati da je to 2 na kvadrat. Znači, to će biti 2 na kvadrat pa na 2x minus 3. Da je jednako, ovdje ćemo imati 8 na x kroz koren iz 2 pa na x. Jednu osminu mogu napišem, osmica je zapravo 2 puta 2 puta 2, odnosno 2 na treći, pa kad je podignem gore to će biti 2 na minus treći puta, a sa ovom dvojkom množim ovo 2x i množim minus 3, znači to će biti 2 na 2 puta 2x, to je 4x i 2 puta minus 3, to je minus 6, da je jednako. Ovdje smo imali 8 na x, to možemo napišemo kao 2 na 3x kroz, a dole imamo koren iz 2. Koren iz 2 može se napiše kao 2 na 1 polovinu. Znači to će biti 2 na 1 polovinu i puta ovo x. To jest ovdje imamo sad kad je puta, mi zapravo ovo sabiramo, znači imat ćemo 2 na minus 3 plus 4x minus 6, da je jednako, a kad imamo znak podeljen, odnosno raznomačkica, to oduzimamo, znači bit će 2 na 3x minus 1 polovina x. Ovdje imamo da su osnove jednake, pa možemo da ih poništimo i dobijemo minus 3 plus 4x minus 6, da je jednako 3x minus 1 polovina x. Odnosno imat ćemo 4x, a ovdje imamo minus 3 minus 6, to je minus 9, da je jednako 3x minus 1 polovina x, a ovu trojku mogu napišem kao 3 kroz 1, pa proširim sa 2, to će biti 6 polovine x minus 1 polovina x. Imat ćemo da je 4x minus 9 jednako 6 polovine x minus 1 polovina x, to je 5 polovine x. Možemo da pomnožimo cijelu jednačinu sa 2, imat ćemo da je 8x minus 18, dakle 4 smo pomnožili sa 2, to je 8, 9 smo pomnožili sa 2, to je 18, jednako 5 polovine kad pomnožimo sa 2 ostane 5, dakle bit će 5x. I sad uzmemo i x-ove sve prebacimo da budu sa leve strane, 8x nam je dalje sa leve, samo ga prepišemo, 5x prebacimo sa leve strane, bit će minus 5x, da je jednako, o minus 18 prebacimo sa desne strane, bit će plus 18. 8x minus 5x, to je 3x, dakle imat ćemo da je 3x jednako 18. Podelimo celu jednačinu sa 3, x će biti jednako 18 kroz 3 ili 18 podeljeno sa 3, x će biti jednako 6 i dobili smo da je rešenje ovog našeg zadatka 6. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.